Izborni uslovi danas su isti kakvi su bili u septembru 2023. Tada su zahtevali hitne parlamentarne i beogradske izbore i pretili da će, ukoliko ih ne bude, blokirati institucije. Danas prete da će pod istim tim uslovima bojkotovati iste te izbore. Dakle, isti izbori, isti uslovi, isti ljudi prete. I ukoliko ne održite izbore i ukoliko ih održite, napisala je premijerka Ana Brnabić na X-u. A o predstojećim izborima i o aktualnoj situaciji u društvu razgovaram sa gospodinom Darkom Glišićem, predsednikom izvršnog odbora Srpske napredne stranke. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Hvala vama što ste se odazvali. Mnoge teme sam ovako pripremila za naš razgovor i ono što je negde najaktuelnije, sad gledam i podstakle su mi naslovne strane novina, a to je zašto delo opozicije, evo, kaže ovde na naslovnoj strani upravo politike, zašto delo opozicije smeta 28. april kao mogući datum izboru u Beogradu i dopalo mi se ovo, žar za promenama ili za prazničnim odmor? Pa da vam kažem, njima je sa datumom kao i sa izbornim uslovima. Počeli ste sa izbornim uslovima. Izborni uslovi su bolji nego što su bili u svakom prethodnom izbornom ciklusu koji je održavan, svakako mnogo bolji nego kada su oni bili na vlasti i nisu se žalili na izborne uslove pre izbora. Problem je taj što njima ne odgovara izborni rezultat. Dakle, nije problem u izbornim uslovima. Izborni uslovi daju pravo da se ravnomerno takmičite na izborima, da se ravnomerno pod istim uslovima borite za poverenje građana Republike Srbije. Problem je u tome što građani Republike Srbije daju svoj sud koji njima ne odgovara. Problem je u volji građana Republike Srbije koji ne žele te ljude ponovo na vlasti, koji daju poverenje predsedniku Aleksandru Vučiću, daju poverenje listama koje on predvodi. To je suština njihove ljutnje, njihovog kmekanja, da tako kažem. Ne postoji tu nikakav problem u izbornim uslovima. Dobro, mi možemo očekujemo pad rejtinga dodatno posle svega kako su se ponašali. Ne postoji, dakle, problem u izbornim uslovima. Postoji problem u izbornom rezultatu koji njima ne odgovara i koji oni moraju nekom drekom i nekim kmekanjem da opravdaju. Da li će pasti dodatno ili će im porasti, to će opet građani da kažu na izborima. Izbori se ne zakazuju tako što vi sad birate, gatate, bacite pasulj, pa sad gatate da vidite da li će možda tog datuma da nam se desi neka pobeda ili neki bolji rezultat, nego izbori raspisujete po tome kako to zakon i ustav propisuju u ovoj zemlji i zakon i ustav kažu da pošto Skupština grada Beograda nije konstituisana, istekli su svi rokovi, idete u privremeni organ i raspisujete izbore u tom nekom vremenskom intervalu i kad god da ih raspišete, to je u skladu sa zakonom, u skladu sa ustavom naše zemlje. I sad, ja ne razumem tu priču, odgovaram i ovaj ili onaj datum. A po čemu mi to sad utvrđujemo da nečiji birači 28. aprila idu, a da nečiji ne idu? Ne razumem u čemu je tu... Da li su čuli Grbovića koji spominje, na primjer, jesen i spominje se leto, a ovolika priča u protekla dva meseca je bila. I šta se sve koristilo? I zloupotrebljavalo, i plasiralo? Ja ne znam, jedino neku onu kuglu da uzmu pa da malo izbajaju, da izgataju, pa da vide, možda im se tu javi neki datum koji njima odgovara i za koji bi oni bili sigurni da može da im donese pobedu. Ali nije samo stvoren... Ja mislim, šalu na stranu. Ja mislim da takva vrsta neozbiljnosti dodatno će da uruši rejting ljudi koji ne znaju šta će od sebe. Dakle, vi kada pogledate, kada sada trezveno analizirate, bez obzira da li to posmatrate iz ugla nekog ko je simpatizar vlasti ili opozicije, ili ste, da kažem, u grupi onih ljudi koji su neodlučni da li da glasaju za jednu ili za drugu stranu. Samo pogledajte njihovo ponašanje u poslednjih nekoliko meseci. Jedini zaključak koji možete da izvučete, onaj narodski, ne znaju šta hoće. Ne znaju šta hoće. Uslovi su dobri, pa nisu dobri kad izgubimo. Hoćemo izbore, pa nećemo izbore kad vidimo da nas narod neće. Pa sad hoćemo ponovo izbore, da izađemo ponovo na birališta u Beogradu, pa sad nećemo da izađemo u aprilu, nego bi na jesen. Ali ja bih dodala da je Đilas bio zagovornik da se razdvoje. I to da kažemo, i način na koji će da se održavaju, da su bili zagovornici toga da se razdvoje i sada bi da se spoje. Šta da razdvoje, šta da spoje... Lokalni i beogradski izbori. Šta da razdvoje, šta da spoje, beogradski izbori se raspisuju zato što Skupština nije konstituisana. Nije izabrana u zakonu, predviđenom roku... Ne, sad traže da se spoje, ali su bili zagovornici toga. Evo, ja sam... Možda kršite zakon sobstvene zemlje i ustav sobstvene zemlje. Šta sad vi da spajate tu? Koga da spajate? Ali, evo, ja sam izdvojila... Pa najbolje da ih spajamo sa nekim izborima 28. Ili ne znam sa kojim. Ne razumem. Dakle, oni to se shvataju kao igru dečiju. Ne obaziru se na zakon. Stoji zakon. To što ste vi navikli da kršite zakon u vaše vreme, to što je zakon
U vaše vreme je bio slovo na papiru. To je vaš problem. Danas se zakon poštuje. Zakon kaže, Skupština nije konstituisana, uvodi se privremeni organ ovih dana, ja mislim, možda danas ili sutra, kad već bude to na sednici vlade, bit će uveden privremeni organ, mogu da promene svoja imena kandidata za privremeni organ, pošto će se on konstituisati na osnovu starog saziva, jer ovaj novi saziv nije ni konstituisan, dakle važi stari saziv, daćete svoje predloge, bit će izabran privremeni organ, privremeni organ ima svoj mandat, postoji jasan rok u kome vi raspisujete izbore, s kojom jeseni, s kojom godinom vi to hoćete da spajate, pa nije to zezalica ljudi, dakle ne možete da igrate sa ljudima. Mnogo posla čeka, mi već sad gubimo time što nismo zbog neozbiljnosti nekih ljudi ušli u konstituisanje i izabrali izvršni deo vlasti, jer nas toliko posla čeka da smo trebali da počnemo da radimo juče, a ne danas. Dakle, suština u tome da izbori se raspisuju u onim rokovima koje je zakon predvideo, pogotovo kada nastupe razlozi i okolnosti zbog nekonstituisanja određenog organa vlasti, da li je to dakle grad, opština, vlada ili bilo koji nivo pokrajina i tako dalje. Dakle, onog trenutka kad se steknu uslovi, vi ne možete to da razvlačite mimo onog zakonskog roka. Postoji taj zakonski okvir, vi u okviru njega raspisujete izbore. I ko su sad te babavange koje prognoziraju da će nečiji birači da tad odu, a da nečiji birači ostanu? Po čemu vi to zaključujete? Koju vrstu supermoći imate? Da vi vidite da će 28. aprila da neko ode, a da neko ostane. A hoćete da vam kažem šta je to? Šta? To je opravdanje za porez. To je opravdanje za porez. Pošto će da dožive debakl, oni će da kažu, e, naši su baš svi otišli. A šta ste toliko tražili, insistirali? A ovi su baš svi ostali i glasali. A ne znaju ljudi šta će od sebe. Pa ne znaju ljudi šta će od sebe. Ja moram, volite me. Koji sad razlog mogu oni više da smisli? Šta je to njihov CV za preporuku građanima da ih izaberu? Vreme kad su bili na vlasti, pa samo to da ne pominjemo. Pa to ako pominju vreme kad su bili na vlasti, pa to je katastrofa. Pa onda nije ni čudo što ih narod neće. Hoćete nešto novo da dokažete da ste se popravili, da dokažete da možete drugačije i bolje da radite? Pa dajte, pokažite to, nemojte da izmišljate gluposti, da lažete, da lupetate. Za mene je to neverovatna glupost. Da vi kažete da će 28. da nečiji birači odu, a da nečiji ostanu. Kako vi to identifikujete? Kako vi to identifikujete? Ste vi čipovali ljude, pa po čipu nekomu to zaključujete? Ne razumem, ne znam koji bi prosto izraz upotrebio. Pre nešto pređem naredno pitanje, stvarno sam htela da dodam sad, apropo ovo što sam vas pitala, dakle, nije samo sporan datum, sporan je i način održavanja, po ovo što sam rekla da Đilas, koji je do juče bio zagovornik toga da se razdvoje lokalni beogradski izbor i traži da se spoje, i da sam htela samo da se podsjetimo šta je u prethodnih godinu dana na tu temu uopšte šta su govorili. Da, u listu dana, zašto Vučić ne sme da razdvoje izbore? Marinika Tepić, tražimo razdvojene izbore. Ponoš, Lutovac, Biljana Stojković, zahtevamo razdvojene izbore. Ćuta i Zelenović, izbori moraju da budu razdvojeni i sada traže da se spoje. Tako da, eto, to sam samo htela još da dodam. Ima jedna narodna isto koja to dobro opisuje. Neću nikako, ja hoću. Aha, pa dobro. Kratko i jasno, lepo ste to definisali i objasnili. Nema više ništa, da. E, sada, šta hoću još da prokomentarišemo? S obzirom da smo mi videli i svedoci smo da tu, kako ste i vi rekli, političkog programa ideja nije bilo. A jedini legitiman način je... Tako stvari što neće ga ni biti, ali dobro. A upravo to hoću da kažem, evo vidimo sada, a negde odgovorna politika jeste da staneš, napraviš negde retrospektivu šta je rađeno i na čemu i kako možeš da budeš bolji u tome što radiš. I ovo je možda, složit ćemo se, bila i prilika od strane istih tih ljudi da porade na nečemu, da daju neku ideju društvu, vlasti, kome god kao opozicija, koji to jeste negde zadatak, zdrav zadatak. I sad mi vidimo ovde nove napade, gde se poredi predsednik Republike sa Hitlerom, Međunarodni sajam Expo, o kojem sam razgovarala sa ministrom Vesićem pre vas, upravo na temu toga koliki je to ponos i za prosperitet i budućnost Srbije, nacistička olimpijada, piše danas. A na N1 predstojeći gradski izbori su poređeni sa bitkom za Staljingrad. Znate kako kažu, bolest ne bira. A kod njih je otišlo onu fazu metastaze. Što bi rekli, progresivno napreduje. Kada vidite da neko u političkoj borbi, u kojoj bude nekad i udarac malo ispod pojasa ili onaj nedozvoljeni, se desi, ali se nikada nije dešavalo da nečiju decu linčujete
tako otvoreno kao što to rade ovi Đilasovi mediji. Dakle, kada neko dozvoli sebi da u cilju svoje političke borbe govori to što govori o nečoj porodici i da na jedan brutalan način medijski linčuje decu, u ovom slučaju konkretno decu predsjednika Republike, onda ne znam šta možete da pričate sa takvim ljudima i šta možete sa njima da razgovarate, sem da se pomolite za njih da shvate da to što rade neće im dobro doneti u političkom smislu, u smislu kojom oni misle da može da im donese, a i veliki je greh jer koristiti decu za nešto tako je... Ali objektivno gledano, zašto bi glasao neko za neko kome to je jedina strategija? Toliko bljutavo i toliko odvratno, a ljudi zato neće da glasaju, zato što se ljudi nekad stave u cipele onoga koga oni linčuju i proganjaju. Pa kažu, ako vi Vučićevoj deci to radite, a šta ćete našoj onda da radite? Kako će naša deca da prođu? Budućnost naša deca, da. Dakle, kako ćemo mi da prođemo kad vi budete bili na vlast, ako vam se ne svidimo iz bilo kog razloga? Ako ćete njegovu decu u šahte da zatvarate, ako ćete, ne znam, brata da mu vešate, ubijete ili šta već, ako će da prođu, kako kažu, kao Gadafi, a šta ćete da radite nama? Zato što vam se možda nećemo svidjeti iz bilo kog razloga. Neće vam se svidjeti naš pogled, reč, bilo šta što uradimo. Pa kako ćemo mi da prođemo? Kako će naša deca onda da prođu? I ljudi imaju jedan onako, ja sam gard prema tome i zbog toga ih kažnjavaju na svakim izborima. Ma koliko demagogije dođe s njihove strane, ma koliko laži, uvreda, ma koliko novca ulože, ma koliko medijske sile se upregne da probate da zatrujete političku atmosferu, a ništa drugo ne rade da truju političku atmosferu u Srbiji i da iz tog mulja probaju da izvuku neku korist i neki rezultat i na kraju opet izgube izbore. Evo, imali ste u decembru izbore 66 opština i gradova plus pokrajina plus republika. Sve ste pogubili. Sve ste pogubili. Izgubili ste na nivou republike, osvojili smo apsolutnu većinu, 129 mandata. Izgubili ste na nivou pokrajine, osvojili smo sami apsolutnu većinu. Od 66 opština i gradova, u 54 imamo sami apsolutnu većinu. U ovih 12, u 11 smo pobedili. U jednoj, u Novom Pazaru, pobedio je naš koalicioni partner Rasim Ljajić, kojim smo već konstituisali većinu u Novom Pazaru. I čemu se oni nadaju ili su ipak išli na to? I u preostalim opštinama gde smo pobedili, a nemamo apsolutnu većinu, smo konstituisali sa našim koalicijnim partnerima većinu, sem u Beogradu. U Beogradu ćemo ići da ponovimo izbore, pa neka građani kažu da li to treba da ide na jednu ili na drugu stranu i neka se odluče. Ne znam zbog čega strah od izbora. Pa oni kažu da su, ne znam, pokradeni, da su... da bi osvojili više. Evo vam prilike da osvojili... Jel su se oni u suštini negde u dubini duše nadali da izbora neće da bude? Pa naravno jesu. Naravno, ima ona narodna plašiš mečku rešetom. Dakle, sad vi nas plašite izborima. Pa dobro, evo idemo na izbori. Pa ako je bilo nečega po pitanju provere građana u bilo kojoj zemlji, pa bilo je u Srbiji. Proveravali smo se iz godine u godinu. Na opštinskim, gradskim, pa i na nacionalnim izborima vrlo često. I ne možete da kažete da aktuelna vlast, da predsjednik Republike nemaju pun legitimitet. Ljudi, imali smo svake godine izbore na nekom nivou. I na svakim tim izborima smo dodatno učvršćivali i utvrđivali legitimitet ljudi koji vode ovu državu. Zato što smo pobeđivali na svim nivoima. Moj posao je bio da se bavim izborima u mesnim zajednicama. U mesnim zajednicama smo nas pobeđivali. Dakle, onaj najniži oblik izjašnjavanja ljudi za određenu, da kažemo, mesnu vlast u toj mesnoj zajednici, u mestima koje imaju po 100 ili 200 ljudi da žive. Pa i tu smo pobeđivali. Da. Dakle, bukvalno svuda smo odnosili pobede i vi sad nas plašite izborima. Ajmo na te izbore da vidimo ako ste vi toliko dobri, ako vi mislite, iako su vaši svi članovi biračkih odbora potpisali zapisnike. Iako znate da u Beogradu nikakve krađe nije bilo, iako znate da su izbori u Beogradu bili fair i pošteni, jer ste se tek 24 sata kasnije setili, kad ste se malo pribrali i trebali da date neko objašnjenje svojim ljudima zbog čega ste izgubili izbore,
pa niste imali adekvatan odgovor, vi ste onda posegli za tim izborna krađa. A vrlo dobro znate da nikakve izborne krađe nije bilo. Ali ajde evo da izađemo na izbore da se dodatno potvrdimo. Možda neka vaša ideja, možda ljudi nisu razumeli vaš program za Beograd najbolje. Evo vam dodatne prilike da ga pokažete. Tako, vraćamo se na ovu priču, evo sad mogućnosti. Moram da pročitam, evo šta kaže Biro za društvene istraživanje, odnosno Biro di Zorana Gavrilović, inače koji je produžena ruka Đilasa. Da. I interesantno je zašto to sada ističemo u uvodu. Da prema rezultatima, upravo Biro di, medijski teror nad predsednikom Republike je trajao 2 meseca nakon decembarskih izbora. Znači, do 18. decembra, do 17. februara ove godine, Vučić je predstavljen pozitivno u samo 0,5% televizijskog sadržaja, dok je u 60% predstavljen u izrazito negativnom kontekstu. Sličan je odnos sadržaja u vezi sa listom Srbija ne sme da stane, pozitivno je predstavljen u svega 0,6% vremena, dok je negativan kontekst preovladavao u čak 78,7%. Eto, dakle, televizija N1 konkretno vodi ovu pomenutu hajku i čujemo sada ovde, pa da emisija odira čak kritiku N1, ali nije. Dakle, nije to 2 meseca, to traje godinama. Hajka na predsednika Republike, pa prošlo je 17. februar. Napadi na njega i na njegovu porodicu, pa nebitno je da li su izbori ili ne. Ja mislim da se za izbore to možda malo pojača, ali je to jedno konstantno, permanentno stanje i ja mislim da oni nemaju drugu programsku šemu sem napada na Aleksandra Vučića, blaćenja, iznošenja laži, kleveta na račun njega i njegove porodice. To je njihov program od 00 do 24. Dakle, ne postoji ništa drugo što vi možete da nađete na tim televizijama. Da, ujedinjeno negde s ovim, to neka vrsta mašinerije. Sem napada na njega. Dakle, to je njihov program i televizijski i politički, jer ta televizija jeste u svrhu nečije politike, politike Dragana Đilasa, građani to ocenjuju, eto kako su ocenili, a ja mislim da će ta ocena da bude po njih još negativnija. Evo, imat ćemo priliku da vidimo to vrlo brzo. Evo i Odir, misli Odira, oni su također kritikovali kako i na koji način se predstavlja predsednik Republike i kritikovali su N1. Svi to vide. Dakle, ti mediji nisu mediji. To je golo političko sredstvo u rukama jednog čoveka koji to upotrebljava da bi se obračunavao sa političkim neistomišljenicima. Zamislite takvim ljudima da date vlast. Kada bi uzeli one državne mehanizme u svoje ruke, kako bi se obračunavali sa onima koji su politički neistomišljenici. Ja nisam daleko od toga da tvrdim da sve ono što su pretili, da bi to zaista isprovodili, da bi nečije dete zatvorali u šahtu, da bi nekog vešali, da bi nekog prebijali na ulicama itd. Nemojte da budete u zabludi da to ne bi uradili ti ljudi. I zbog toga moramo da budemo, kada su izbori u pitanju, vrlo odgovorni, da na njih izađemo i da izaberemo uvek onu stranu koja će nam doneti sigurnost, mir, stabilnost, ekonomski prosperitet i vaše pravo da možete slobodno da živite. I do sada ljudi nisu grešili u tom izboru. Vidjet ćemo, evo, brzo idu jedni, pa će u junu biti još nekih lokalnih izbora i tih izbora će ove godine biti onako, baš ćemo da se ne izlazimo na biralište. Da li ovde više nije važno ko kakvu politiku ima kad pričamo o opoziciji, bitno im je samo da ima jedan zajednički imenitelj, a to je negde taj negativni stav, želje da se smeni vlast, želje da se smeni predsednik. Zašto vas to pitam? Zato što mi sad vidimo i čujeli smo Đilasa koji je pričao o tome kako bi trebalo da se proširi, odnosno opozicioni blok. I sad pazite ovako, on je upitan da li je to novi DSS, da li su Dveri Boško Obradovića ili Boris Tadić. E sad, šta je on rekao? Kaže, sve te ljude koje ste nabrali vidim kao potencijalne partnere. Sad ovo kucanje na vrata svih ne bili upravo se podigao procenat tih ljudi koje realno nemaju zajedničku politiku, nemaju ništa zajedničko, osim negde te, možda pregruba reč, mržnja, ali mi smo odavno rekli da je znak jednakosti između svih njih. Dakle, Miloš Jovanović, jednako Dragan Đilas, jednako ovaj, kako ste pomenuli, Obradović, jednako Boris Tadić, sve je to jedno te isto, samo što je procena velikog brata Dragana Đilasa bila da idu u nekoliko kolona, sada on procenjuje da treba da budu na jednoj listi i daje za potvrdu našim rečima da je on gazda svih tih lista i čovjek koji upravlja svim opozicionim listama koje ste nabrali. Tako da nemam tu nikakvu dilemu, kako on bude rekao, tako će uraditi.
Dakle... Uprkos tome što smo i tu iskustveno, izvinite što vas prekidam, videli da to tako krene neka inicijativa, neko se s nekim združi i veoma brzo vidimo raskol. Pa čekajte. Mi smo do sada videli, evo... Čitava ova opozicija sada koja vam je tu na sceni u kojoj pričamo, vam je nastala iz Demokratske stranke. Tako je. Oni kad su pali sa vlasti, umnožili su se u 20 nekih novih stranaka. I sada bi da se ponovo udružuju, što onako ne znam kako bih vam rekao. Samo da ih pitate koga vi zezate, pa kad možete tako dobro zajedno da funkcionišete, što ste se razilazili onda u 20 stranaka. Nego tu su lične sujete, to su iskompleksirani ljudi koji gledaju uvek neki svoj lični ćar. Pa pogledajte samo ovo što se desilo kod Vuka Jeremića u stranci. Ovome Wunderkindu iz Trstenika, Aleksiću je smetalo to što Vuka Jeremića zovu liderom. Jer oni svi predsednici stranaka sebi su dali epitet lider. I kad idu na sastanak lidera. Ne znate zašto su baš sebi dali tako krupan naziv, tako krupan epitet. Pa lepo zvuči. Mogu ga sebi da kažem, evo ja sam, ne znam, hollywoodski glumac. To onako baš mi... Ja se lepo osjećam kad to kažem. Dakle, lepo mi zvuči. Nekako mi možda i stoji. Ali nije realno, niti ima veze sa realnošću. Dakle, oni su sebe to krstili da su neki lideri, a kad dođu na sastanak, onda Mikija nisu oslovljavali sa lider. Nego kažu, bili lideri i Miki Aleksić. I onda njegov kompleks proradio, pa je mora da se ocepi od Vuka Jeremića, da pocepa tu stranku, da bi i on sebe nazvao liderom. Eto, o takvim ljudima se radi. Čovjek koji je doživio debakal na svom biračkom mestu kod svojih komšija i familije u Trsteniku i nikada nije rekao da su pokradeni izbori u Trsteniku, jer zna Miki šta komšije misle o njemu i zna da nikad nisu glasali za njega, nego uvek za Aleksandra Vučića i za našu listu, ali će zato da sebi da za pravo da kaže da su izbori pokradeni u Beogradu. Jer on misli da je sad Beograđanin i da je iz kruga dvojke i da je lider, jer je stavio veštačke zube, široko se osmehnuo i kaže, ja sam sad lider. I kad idem na sastanak, i mene zovu lider. Pa divno, eto, uspeo si u životu lideru, samo napred, ali za početak, aj probaj da pobediš na tvom biračkom mestu, da ti nas uveriš da komšije koje te znaju od rođenja misle dobro tebi, da misle da ti nešto možeš da uradiš. Jer, ja da vam kažem, ja radim analizu kod nas u stranci kako je kod naših ljudi prošao na svom biračkom mestu. Pa sam pošao od sebe, kako sam ja prošao na mom biračkom mestu. Pa ja nisam zadovoljan što sam osvojio 69% na svom biračkom mestu, jer mislim da sam možda mogu i neki glas više da malo to prebacim preko 70%. Pa ću da analiziram, da vidim, da idem da razgovaram sa... Da se vraćamo na onu priču odgovornosti, da to je jedini ispravo... Idem da razgovaram sa mojim komšijama, da vidim 60%, kažu 69%, wow, pa to je veliki broj glasova, izuzetan rezultat. Ja nisam zadovoljan. Ali Miki je zadovoljan. Miki je zadovoljan u Trsteniku što je uspeo da ima malo više od nevažećih glasova. Njemu su nevažeći glasovi tamo bili glavni takmac. To što ga je lista koju je vodio Aleksandar Vučić tamo, što bi rekli, braća naša sa juga, utepala ga da ga nema ni u tragovima, to nema veze. I on nikad neće dospori izbor u Trsteniku. Oni su bili pošteni. Ali mu nisu pošteni u Beogradu. Jer njima neko obećao da će Beograd da im da kao igračku. I rekli su, dobro, vi ćete sve ovo da izgubite, ali evo da probamo Beograd da vam damo da se malo igrate. I Miki dotrčao iz Trstenika, proglasio se liderom i kaže, ja hoću da se igram sad ovde u Beogradu. Ne može da štrajkuje glađu, imam Seti Stamačić, ne može da štrajkuje glađu. Onda se odrekne svoja 4 obroka, dnevno 3 redovna, plus marendu, plus još malo nešto što negde ćapi, što se vidi po njemu, malo se ubucio. Dobro, ali to je bio period slava. Pa neće, on je kaže vernik i on ne može da se odrekne obroka. Valjda je time rekao da je Marinika nevernik kad je stupila u neki štrajk glađu, ako je to uopšte bio štrajk glađu, jer na početku i na kraju, ne bih da grešim dušu, izgledala je u najmanju ruku isto. A neko ko štrajkuje toliko dana glađu, ne može da hoda. A kamo je da se penje na binu, da se obraća ljudima, da govori na skupu nekom i tako dalje. Ali dobro, da ne ulazimo u to. Dakle, on kaže, neću da štrajkujem glađu, ja sam vernik, znači Marinika koja je ušla, ona je nevernik. I njoj neko obećao da će da se igra sa Beogradom, zato što Marinika je rođena, mislim, u Pančevu, ona je Pančevka koja živi u Novom Sadu. Nema veze što će da izgubi u Pančevu i u Novom Sadu. I nema veze što su tamo izgubili na pokrajinskim izborima ubedljivo. I nema veze što smo mi zabeležili neverovatan rezultat u Vojvodini.
Ali i njoj je neko obećao da će da se igra sa Beogradom. Dobro, jesu oni sad i dalje nadaju da će da se igra sa predstavnicom? A oni se i dalje nadaju, samo ne mogu da odrede koji to datum zvezde im kažu. Bacaju pasulj svaki dan, i šareni, i onaj drugi. Ali nikako da im se pokaže ni u pasulju, ni u zvezdama, ni u natalnim kartama, koji je to datum kad mogu da pobede Vučića. Ja im kažem, ne možda ga pobedite. Pasuljem ne možda ga pobediti. Je dobro, ja dodajem i godine, iako sad pričamo o ovoj 2024. ali s obzirom na sve ono što je bilo u prethodnom periodu. Ne znam koja godina. Evo, 2024. vrlo brzo imaju priliku da pokažu da su bolji, da imaju veće poverenje, da umeju bolje da rade. Dakle, nikada se nije pružala češća prilika opoziciji da pokaže svoju snagu. A ona svaki put pokaže svoju nemoć. Ali eto, tako je. Oni svaki put pokažu svoju nemoć. I da vam kažem, neko kad vam kaže da u Srbiji nema demokratije, Srbija je primer demokratije, ovde je festival demokratije godinama kroz razne nivoe izbora na kojima konstantno imate priliku da osporite vlast i da pokažete da ste bolji. Samo treba da ubedite građane. I pored izbora, ja bih dodala i kada se pozivalo u maju prošle godine na razgovore sa predsednikom takođe, i tu postala mogućnost, pa posle nisu otišli na taj dijalog. Ali tu ćemo negdje da završimo naš razgovor, jer imamo... Da, mnogo toga bi bilo... A da građani već to nisu videli, da nisu zaključili... E pa to je to moje pitanje bilo, ali ajde, evo sad stvarno za kraj. Dakle, da li su stvarno... Da li je i oni ljudi koji su zaokružili pripadnika opozicije na glasačkim listićima 17. decembra, da li su i one negde možda razočarani i uvređeni ovakvim ponašanjem? Jer ja sada razmišljam kao neko ko živi ovde, ko je rođen u Beogradu. Čekaj, ja sam glasala za tebe, onda gledam, na primjer, onu scenu ispred Skupštine grada. Pa što sam ja glasala za tebe, a ti uništavaš moj grad. Grad u kojem će sutra moja deca da žive. To je dobro razmišljanje. Vidjet ćemo šta će ljudi da kažu. To je, rekao bih, trezveno razmišljanje jednog građanina Beograda koji je to sve posmatrao sa strane, doneo neki zaključak. Ako mene lično pitate, mislim da će dobar deo ljudi da na taj način zaključi, ali da ja ne govorim u tuđe ime. I da bismo to na najbolji mogući način utvrdili, izaći ćemo na izbore, pa ćemo da utvrdimo da li je to, da li većina ljudi zaista tako misli. A te gluposti da neko bira kad mu odgovara, Đilasu nije odgovaralo prošle godine, termini mu za izbore nisu odgovarali ranije, pre decembra, jer je hteo da gleda košarku, pa je imao neke druge svoje privatne obaveze. Dakle, njemu je uvek privatno iznad nacionalnog i državnog. Nama je uvek nacionalno, državno iznad bilo čega privatnog. Nama je zakon i ustav iznad svakog mešetarenja i gledanja u pasulj kad će nekome da odgovaraju izbori. Čujete, Pavle Grbović, pa kakva je to sila, kakvu taj podršku ima, kad on daje sebi za pravo, kad on sebi daje za pravo, da on tumači da će tad baš dodu njihovi birači, a da neči drugi ostanu. Mogu ja da smislim neki datum? A nije, može, evo. Pošto svako može da mašta ko šta hoće, ali mogu ja da kažem nešto, pa eto, ako prođe, prođe. Hvala vam, evo, ovdje ćemo da završimo razgovor. Hvala vam najlepše na vremenu.